Danas radim sa dva različita reza svinjskog mesa, krmenadla i svinjski file. Oba su poznata po tome da su prilično suva i da ih je relativno teško spremiti da budu sočni, pa ću vam ja danas pokazati u okviru dva recepta kako to da uradite. Za početak pripremio sam unapred ono što zovemo konfit od belog luka. Konfit od belog luka je u stvari beli luk kome sam zasekao vrh i napunio ga maslinovim uljem, posolio, pobiberio, u foliji pekao u rerni nekih sat vremena i ono što dobijam je praktično proizvod koji je bolji od čistog, svežeg belog luka, a to je pasta od belog luka, takozvani konfit. Pritiskom na luk pasta izlazi. I ovaj konfit je vrlo zgodan za rad za sve one koji vole beli luk, a svežina i jačina im možda ne prija, jer ovde imam vrlo izraženu jednu onako karamelizovanu notu belog luka, a sva ona ljutina ne dolazi toliko do izražaja. Posle sat vremena u rerni on se bukvalno pretvara u pastu. I ovaj luk ću koristiti da aromatizujem svinjski file. To je to. Imam dva komada svinjskog filea koja ću blago samo ispritiskati rukom da se poravnaju. I pošto idu jedan na drugi, okrenut ću ih tako da idu glava na rep. Svinjski file ima ovaj uži deo koji zovemo rep i ovaj širi koji zovemo glava. I premazujem pastom od belog luka oba komada i na ovaj način u stvari aromatizujem meso na jedan onako blag i slatkast ukus belog luka. Ovi crni komadi su u stvari karamelizovani i daju malo i onako ukus nekog kao dima, tako da to je uvek poželjno u jelu od mesa. Dodajem pančetu i ovim ću praktično omogućiti da se tokom i grilovanja i pečenja u rerni svinjski file preliva masnoćom i da ne ostane suh. Stavljam na obe strane. I sklopit ću ih, malo pritisnem i ostalo je samo da ih uvežem kanapom da se ne bi pomerali tokom grilovanja. Kada budem služio na kraju, seći ću komade između ovih vezova, tako da u startu planiram koliki će biti komadi za služenje i na taj način ih vezujem. Bitno je samo da svinjski file se ne odvoji jedan sa drugoga. I ovo je otprilike porcija za dve osobe, obzirom da svaki od ovih manjih svinjskih filea ima otprilike oko 250 grama, tako da ovo je ono što ću grilovati i to će biti naš finalni proizvod. Solim sa svih strana. Posolio sam i ostavljam sa strane da čeka pripremu u isto vreme kad i krmenadla. Drugi rez mesa koji danas koristim je krmenadla bez kosti. I ono što uvek savetujem jeste ako imate dobrog mesara ili ako možete da tražite ili u krajnjoj liniji ako vidite u vitrini u mesari, ovaj deo krmenadle koji ide ka vratu i ovde se deo laks karea smanjuje već, a već počinje vratni deo, međutim ovaj deo je masniji od recimo ovog ovde reza koji je malo kasnije, tako da ovako bi oni otprilike
išli u nekom redosledu. Tako. I vidite da se u stvari smanjuje deo koji je suv, a povećava se deo koji je masniji i prosto ti komadi se bolje i griluju i posle ponašaju rerniji jer imaju sve vreme kupanja od te masnoće koja se topi. Njih ću isto posoliti sa obe strane dobro. Krupna morska so je zgodna za ovo zato što onda i u grilovanju ona ostane nalepljena pa dobijemo malo i taj kao neki hrskavi moment. To je to. Ostavljam sa strane, kao i kod svakog mesa pre grilovanja, treba ga izvaditi iz frižidera na vreme, nekih recimo sat vremena ranije, ne bi li se temperiralo i bilo što bliže sobnoj temperaturi. Upalit ću tiganj. Dodajem malo maslinovog ulja, ne previše. Sačekat ću da se ugreje i onda počinjem sa grilom. Tiganj je zagrejan. Grilovat ću svo meso zajedno. Na najjačoj vatri, na minimumu masnoće, svinjetina je dovoljno masno meso, pogotovo ovi komadi krmenadli, tako da oni će pustiti neku svoju masnoću i ostavljam da se griluje 4-5 minuta na jednoj strani do postizanja onako savršene brown boje. Okrećemo drugu stranu, ovi svinjske fileje sa svih strana ću opeći i to ide zajedno u rernu. Okrećem meso, dobilo je lepu brown boju. I ostavljam na drugoj strani da se peče još 5-6 minuta. Za to vreme napravit ću remuladu od celera. Remulada je neka vrsta recimo vezane salate, ali sa malo mase za vezivanje, u ovom slučaju majoneza, a uglavnom od nekog korenastog povrća. Remulada koju ja pravim je na bazi celera i pečenih lešnika. Dodajem i lešnike. Remuladu ću povezati majonezom. Sa malo maslinovog ulja. Potrebno mi je još jedna kašika senfa. Celer i lešnici treba da budu praktično samo blago prekriveni majonezom i ovom masom, za razliku od drugih vezanih salata kao što je, ne znam, ruska, gde je svo ono povrće i meso potopljeno u majonezu. Dodajem limunovog soka, on će dati svežine. I ovakve remulade možete praviti od najrazličitijeg korenastog povrća, s tim što je ova od celera možda najpopularnija bela remulada od celera. Klasično se radi sa orasima
Ja sam danas rešio da radim sa pečenim lešnicima malo za promenu. To je to. Remulada je gotova. Ostalo je još da dovrši meso. Sad ću pogledati kako napreduje grilovanje. To sve deluje ok. I druga strana. Polako ću da skidam prvo krmenadle. Ređam u leh. A svinjski file ću ostaviti još po minut sa svake strane bočne i malo da iskoristim da pokupi ove sokove iz tiganja. Obzirom da su komadi mesa otprilike iste debljine i da mi je potrebno otprilike isto vreme, zajedno ću ih peći u istom plehu, tako da budu na isto vreme gotovi. Ovo izgleda odlično, miriše pančeta, pržena i beli luk. Stavio sam na papir za pečenje, da bi pleh bio posle lakši za čišćenje. I ovo sada ide u rernu na 20 minuta na 180 stepeni. Meso se još uvijek peče u rerni, a ja ću za to vreme napraviti dva sosa za ova dva jela. Počinjem od putera. I dok se puter topi, naseckat ću luk. Ono što sam pripremio unapred je redukovani juneći temeljac, to jest supa od zapečenih junećih kostiju. I ona praktično može odlično da posluži za dodavanje ukusa bilo kom od tamnih soseva. Puter se prži. Dodajem luk i u jedan i u drugi sos. Ostavit ću da se puter uprži sa lukom i da praktično postane onako boje karamela. To Francuzi zovu beurre noisette, što znači da se karamelizovao mlečni deo u puteru i time dodajemo u stvari još jedan sloj ukusa. Onda puter dobije onako jedan orašasti ukus i time doprinosimo ukus kompletnog jela. Ovo se polako dinsta. Treba mi soli i na jednom i na drugom mestu. Malo vina. Ostavit ću da se vino ukuva i alkohol ispari, a vino koje koristim je aromatično muskatno, tako da će mirisi ostati u samom sosu. Jedan sos pravimo od dijon senfa i kiselih krastavčića, a drugi od peršuna. Nastiskam kornišone. Ovo je dovoljno. Ovdje se fino osjeća vino i puter. I sad polako mogu da dodam redukovani temeljac od junećih pečenih kostiju. I on praktično čini osnovu ukusa ovog sosa. Ono što realno radim je da jednom mesečno uzmem veliku šerpu
ispečem gomilu junećih kostiju, repova, komada od grudi i onda zajedno sa velikom količinom povrća i napravim taj juneći temeljac tamni, procedim, ostavim da se uredukuje i tako ga zamrzavam i praktično ga koristim tokom celog sledećeg meseca. Obzirom da za taj proces je potrebno nekih 10-12 sati kuvanja minimum da bi dobili bogati temeljac, nije ga negde ni logično raditi češće od toga. Ostavljam da se ovo polako uredukuje na gustinu sosa i onda ću dodati ostale sastojke. I jedan i drugi sos su se ukuvali i uredukovali i sad mogu da dodam ostale sastojke. U ovaj za krmenadle dodajem kornišone i kašičicu dižon senfa. A da sos ne bi bio kiseo od kornišona, dodajem jednu kašičicu meda. To je to. Senf će isto lepo povezati ovaj sos i sad već dobijamo neku finu gustinu, odgovarajuću. A u ovaj drugi dodajem svežeg peršuna. Malo bibera. I gasim vatru jednog i drugog sosa. Završavam sa komadom putera nakon ugašene vatre. Puter će povezati sos, dati mu sjaj i ugustiti ga. Ali ovo obavezno radite tek kad ste sos skinuli sa vatre, jer nije isti efekat ako puter dodate tokom kuvanja i nakon. Danas ću razjasniti nekoliko pojmova francuske kuhinje, konkretno mirepoix i bouquet garni. Bouquet garni je vezica od začinskog svežeg bilja. U pitanju je peršun, majčina dušica i lovorov list i bouquet garni se vezuje i stavlja u različite supe, soseve. Izuzetno ga je lako izvaditi u bilo kom trenutku ako treba malo manje, da da začina svojih samom jelu, možemo ga vaditi ranije ili ako treba sve vreme da stoji i kuvajući se, i to je opcija. I drugi termin je mirepoix. Mirepoix je praktično seckano povrće. To je ono povrće od koga počinjete jelo. U našoj nacionalnoj kuhinji najčešće jelo počinje tako što upržimo neki komad luka. U francuskoj kuhinji to radimo sa kombinacijom šargarepe, crnog luka, stabljika celera i prazi luk. To su najčešće komadi nasečeni na krupno i onda se oni ili prvo zapeku u rerni, pa onda od toga pravimo recimo neke supe, temeljce i tako, ili ih naseckamo na sitnije, pa se onda prže kao osnova za većinu jela. Ovo izgleda fenomenalno. Vreme je da se posluži. Ovo je ono što sam želeo da postignem. Svinjetina je pečena, svinjski file, nije roze
ali je i dalje ostao izuzetno sočan. Poslužit ću remuladu. I sos od Dijon senfa i kornišona preko krmenadle. Sos na bazi peršuna tamni preko svinjskog filea. Za kraj poslužit ću sve ovo uz malo ajvara. Uživajte u ovim sočnim komadima mesa. Prijatno!